Vaša ekscelencijo, dragi prijatelji, dozvolite mi da vas pozdravim u ime grada Novog Sada, grada koji je sada i zvanično i evropska predstavnica kulture i omladinska predstavnica Evrope, ali kada malo bolje razmislimo, slobodno možemo da kažemo da smo mi predstavnica svega navedenog već odavno. Kada smo nedavno u gradskoj kući ugostili ambasadora Kube, dogovorili smo se da u budućnosti organizujemo događaj koji će približiti kubansku kulturu novosađanima, ali koji će promovisati dodatno naš grad u sklopu priprema za 2021. godinu. Nepuno tri meseca kasnije svedoci smo manifestacije koja će, nadam se, postati tradicionalna u našem gradu. Opšte je poznato da su naše dve zemlje, ali i naše dva naroda i tekako povezani. Takođe poznato je koliko generacija Novosađana voli i poštuje kulturu, tradiciju i istoriju Kube. U narednih nekoliko dana imat ćemo priliku da uživamo u bogatom programu koji je pripremljen. Pozivam Novosađane da posete kulturni centar i siguran sam da će ova manifestacija dodatno zagrejati prednovogodišnju atmosferu koja je već nekoliko dana vlada u Novom Sadu. Hvala vam.